Šta? Eto, scary movie. Zanimljivo je. Jeste. Možda ima to kokice. Prokop pronalazač. To vole deca. Da. Kokice sa aromom raznama i raznim aromama i onda sipaju to preko, azot, i onda bude hladno. Onda kad jedeš, sve ti izlazi dim iz usta. Ne znam. Znaš kako je dobro, da ima malo radi. To nema ovo. Da li nema. To je da nije loša ideja. Hladne i krskave i onda ti još dim. Sad ćete vidjeti kako ga je steglo. Da. Evo vidite. Sve će sipati još malo da bude. Jer on brzo popuša, tako da sladoled brzo krene da se topi. Da, gubi. Da. Jedi brzo. Da bude tačno. Jedi brzo ice cream. Da. Jeste, svi su oduševljeni, dođu pa nam slikaju se. Sigurno sa vaš stodan. Uvijek sam voljela da ližem, znaš, rekli su mi će mi pada na svadbi kiš. Nije pada. Samo